Bane, ti si divan dečko, rešio si da svoju devojku iznenadiš jednim lepim putovanjem za 8. mart. Lep i originalan poklon. Hvala ti, baš si ovo je lepo počela, to divan dečko, naravno da jesam. Evo, odlučili smo da Kaću iznenadimo sa jednim putovanjem. Ja sada malo razmišljamo između Barcelone, Pariza i Praga. Mislim da će to ovog puta biti Prag. Jer sam, ajde, ja malo biće sebično bio već u Barceloni i Parizu, Prag nisam video, tako da ćemo verovatno to da odaberemo. Dobro, ime je Branislav, kako ti? Janković. Katarina je Živković. Živković. Vidiš, njom prezime znaš, a moje ne znaš. Samo jesi popularniji od mene. I došli smo u jedan lep salon gde se nalazi puno lepih modela. Ti ćeš ih kupiti haljinu, koliko si siguran u svoj izbor? Ja se iskreno razumem u haljine, ali mnogo mi bolje ide skidanje istih. Tako da imat ćemo ipak pomoć, naravno, profesionalca koji će nam pomoći da odaberemo pravu haljinu za Katarinu. Ali ovog puta to će biti po našem ukusu. Ti muškarci od prilike puno bolje znaju da izaberu ono što odgovara mladim damama ili njihovoj boljoj polovini nego mi. Bane je tu stručan, tako da ja mislim da u stvari to što on želi Katarini da pokloni već nešto je već sasvim toliko veliko i da je on napravio svu tu muku da dođe da izabere, da Katarina mora da bude srećna i ja je želim jedan lepi 8. mart. A šta kažeš, Katarina? Stvarno ste mi zanadili, nisam znala za ovo. Republika, jeste vi, nemate nekakvu nagradu za Baneta, neki aplauz, nešto, kažete, bravo! To nije rekao, to ne liči na njega. On meni uglavnom sve govori, mislim sve. Sve? Do nekole. Što je? Evo, Bane, ti dosi, stvarno si ispao šmeker, bravo! Jel to za osmi mart? Usta sad. Pa evo ljubite. Ne, pa nećemo zbog krmina. Aha. Evo, na kraju usta. Pošto ja Kaći nisam čitao 8. mart. Aha. To sam sad uradio. Ja sam juče gledala prilog. Da, čak imaš kamerica. Da. Sad smo pogledali to. Ja nisam mogao da se odlučim između dve stvari. Ovo sam ja izabrao. To je jedna haljina. Mogu da je... Možda probaš. Da probam? Da. Mogu ovde? To bi bilo savršeno. Da. Ovo se bi da ti kažem. I onda kad sam krenuo da izlazim... Ajde, pogledaj. Divna je. Hvala, ljubavi. Čekaj. Hoću da probam ja, da viš kako meni stoji. Pa mogo bi. Onda je šlaj, pa te, to je baš za tebe. Ja vam se sviđa? Ti sviđa ozmijeno. Da, stvarno. Sviđa. Pa dobro, međutim, šta se desilo? Naravno, bio sam kod Suzane Perić, uzeo sam haljinu i krenuo sam da izlazim. I sada vidim još jednu jaknu koja mi se svidela. Šta si vidio? Jaknu još jednu. I Suzana je bila, eto, toliko ljubazna da ti je poklonila ona sada jednu jaknu. Tako da možeš da otvoriš i da vidiš. Hvala Suzane Perić, naravno. Pa lepo, stvarno si ispao veliki šmeker, da ti kažem. Odlična je. Pa lepo. Hvala Suzana. Hvala ljubavi. Eto vidite, devojke, kako muškarac može da iznenadi svoju dragu za ne samo 8. mart, nego bilo koji drugi datum. Bilo koji drugi datum. 29. februar je super, 32. avgust. E, a to ću sad da ti kažem još nešto u vezi tog 8. marta. E, to sam ja. Šta je, prvo ću ja sad da kažem. Ti reci posle. Ajde, reci slobodno. Meni su to, inače, glupije praznice, to, 8. mart. A ne, nemoj da kažeš tako glup. Pa mislim, možda je tebi glup, nekom nije glup. Dobar, sačekaj, pa znam. Uzaj to nekom sve. Ali meni je... Nego smatram da dan žena treba da bude svaki dan. Da završim. To dan zaljubljenih 8. mart. Malo su mi veštački ti praznici. I mislim da stvarno i muškarac treba i kakao kupuje poklon da kupuje ženi, devojci, nebitno, bez obzira, znaš. Kupuješ svaki dan, nešto čini za nju, a ne baš samo za taj dan. To mi je glupo. Da, to se slažemo. To se slažemo svi, da. Ali eto, devojke vole, valjda, zbog tih... Pa dobro, lepo je, znaš kakve si devojke.
specijalno taj dan ono otpoznao. Jeste. Mi žene, pošto dan žena, to je i to, sve, za sve, za sve generacije. To je tačno. Pre nego što nastavimo, da, e, gde mi je Belvi voucher, da li je tu negde, pošto ste, gde si oplatio putovanje, Bane, izvini, izvini što prekidam. Za Prag. Prag, da, idete. Da, samo moramo da vidimo, da, ja sam rekao 29. ali tad je ovaj... Šta? Tad je ovaj Fashion Week, pa ne znam da ćemo ovaj uspeti, baš tada ćemo da pomerimo malo, vidjet ćemo. Vi dobro, ali u svakom slučaju, da. Belvi Travel, zvanična turistička agencija naše emisije, poklanja jedno putovanje za nekog od vas u studiju. Isto idemo 6 dana Prag, 4 noći. Imamo brojeve od 1 do 100, Katarina, reci jedan broj. 28. Taj smurš, šta vam je? Stvarno? Pa je bio već. Ne možemo. A nisam namerno rekao, stvarno. Jeste, 28. Ajde, u... Ne, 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 ona mora sama, nemojte preko da bude da šeptaj. Pošto mi je Branislav rekao 73, ja ću samo obrnuti reći 37. 37? Ko ima 37? Mi privodimo kraju. Ajde da vas pitam još za sam kraj, šta, kako, pesma. Da, eto, moram samo da napomenem za sam kraj da imam novu pesmu. Čuli smo je naravno na početku emisije, u stvari kad sam došla. Komponovo je Damir Handanović, miks, snimanje i master Goran Radinović. Ja naučila sam napamet kao papagaj. Tekst Biljane Spasić i sve smo to snimili u Ceci Nom studiju. Bravo! Padeš, padeš. Padeš, pogodila je. A šta je to padeš? Padeš, ima ja... Jesi to maže na hleb? Ne, ne, ne. Najbolja pesma na svetu na YouTube-u, Padeži. Znate pesmu Padeži? Evo, je zna ko da mi otpeva? Zna kad će. Ti znaš o pesmu? Pa ja ne znam šta je Padež. Pa dobar, znaš pesmu? Ja sigurno znam. A, pesmu znam. Kako ide koš? Ne znaš, nominativ koš. Ja, kako je to jako. Moram napraviti, znači jednu emisiju YouTube šampioni, 10 najluđih pesama svih vremena. Ko živ, ko mrtav. A hoćeš, što ti ne snimiš neku pesmu? Što ne pravite? Znam, lupati, to sam čuo. Lupati, da. Ovaj, pa ja sa Damirom isto sad neki singl spremam. Da. Ozbiljno? Da. Pošto je meni počeo da pravi pesme za novi CD, poče i njemu, ali još uvijek treba da ga upozna, da spozna taj njegov senzibilitet. Da vidim šta mogu. Da. A ti možeš nešto, brate, malo da baciš neku rimu, da ono... Ma, mogu, da ovo dam. Da, isto. Nešto. Mogao bi Damir i to da uradi. Ništa. Eto, dobar predlog. Da. Yes, peace na engleskom. Damir, nebitno. Ovaj, hvala vam ljudi mnogo. Mogu samo još reći, ajde. Ništa, ovaj, mene sad očekuje Fashion Week, tako da vidimo se tamo i da se samo zahvalim Nemanji Ivaniševiću. On se danas pobrinuo za moj styling. Nisam ga prošlog puta pozdravio, tako da evo sad. Hvala vam ljudi što vas vidjeli, vidite da je sve u redu, ljubav cveta, želim vam stvarno svu sreću i privatno i poslovno. Hvala što ste bili. Eto, trenutno ste zaista u žiži, izazivate dalje veliku pažnju i nosite se s tim kako znate i umete. Hvala.